pod nazivom Koalicija Aleksandar Vučić za našu decu, koju podnosi Koalicija Aleksandar Vučić za našu decu. Lista je potpuna, znači ima 56 kandidata za odbornike za Skupštinu grada Pirota. Da vidim programu dokumentaciju koja se predaje, da bi konstatovali. Imamo potvrdu o izbornom pravu kandidata za odbornika Skupštine, kandidatura za odbornika Skupštine grada, uverenje o prebivalištu, znači potvrda o prebivalištu, to jest o biračkom pravu, znači da mogu pasivnom biračkom pravu, spisak birača koji podržavaju izbornu listu i koalicioni sporazum. Overen od strane javnog beležnika. Znači, ovom prilikom konstatujemo prijem izborne liste sa pratećom dokumentacijom i izborna komisija će sutra, odnosno najkasnije u roku od 24 časa zasedati i na sednici utvrditi pravilnost svih ovih dokumenta koje sad dostavljate i ako konstatuje pravilnost, izvršit će proglašenje ove izborne liste koje, ako utvrdi neki nedostatak, dobit ćete nalog za otklanjanje nedostatka koje se bude uspješnu kampanju i uspeh na izborima.